Iako ima upotrebnu dozvolu i zvanično je u martu ove godine otvorena, novu sportsku halu u Sevojnu Sevojničani i dalje ne koriste, jer nije nabavljena licencirana sportska oprema. Direktorka škole tu ne greši, ona je tu u pravu kao rukovodilac škole. Ona ne može jedan objekat otvoriti bez svih potrebnih dozvola i dok sve ne bude po zakonu. Mi ne tražimo da bude nešto van zakona, samo tražimo od nadležnih da obrate pažnju malo i na nas u ovim manjim lokalnim samoupravama, čak i kada nisu izbori, eto, da nam pomognu sada. Neka to urade, mi ćemo im svi biti zahvalni i mi ćemo im čestitati. Iako pripada osnovne školi u Sevojnju, ideja je da pored časova fizičkog, novu sportsku halu koriste i sevojnički sportski klubovi, a njeno puštenje u rad i jedan je od preduslova da osnovna škola Aleksa Dejović pređe na jednosmenski rad. Još jednom apelujemo i na nadležne u lokalnoj samoupravi i na ministarstva da iznađu rešenje, da vide da u što kraćem roku mi dobijemo tu salu kako bi deca mogla da je koriste i kako bi mogla škola kao ustanova da stremi ka tome što je bio cilj od početka, da pređe na jednosmenski rad, da deca budu svi u jednoj smeni, da se ta nastava završava do 16 časova, a da bi mi kasnije mogli da koristimo tu salu u svrhe sporta. I moram to da napomenem da smo opet u drugom razredu opet što se tiče grada, jer naši klubovi koji dobiju terminu, uspeju da dobiju termin u nekoj od hala Užice, to su termini izutra u 8, popodne u 2, koje se termini, da kaže, koje niko neće od školskih klubova, niti mogu da se iskoriste. Žalosno što u 21. veku mi na ovakav način iskazujem neko svoje nezadovoljstvo. Ali jednostavno, ti ljudi gore nemaju sluha za naše osnovne potrebe. Da pokažemo i Sevojničanima, ali i našoj upravi u Sevojnu, ali i u gradu Užicu, da prosto nećemo tolerisati takve stvari. Nadam se da će biti osokoljeni našim ponašanjem, da ćemo se na nekom narednom skupu skupiti u većem broju. Tender za nabavku sportske opreme za Sevojničku sportsku halu upravo je završen, objašnjavaju u Gradskoj upravi Užice. Do kraja godine očekuje se da će oprema stići i da će škola moći da je koristi. Škola je pre dve godine konkurisala i dobila je 51.000 evra za opremu. Prošle godine je raspisan tender. Tender nije uspeo zato što ponude koje su pristigle nisu bile adekvatne. Ove godine je raspisan tender i on je pre nekoliko dana, pre 5-6 dana završen. Prošao je rok žalbe. Firma koja je dobila da nabavlja opremu za školu Aleksa Dejović je iz Novog Sada. Potpisuje se ovih dana ugovor između dobavljača opreme i ministarstva prosvete. Inače, da naglasim što je vrlo bitno, da je to paket od 7 škola, ne samo škola Aleksa Dejović, vrednost opreme 51.000 evra, sve ono što je potrebno za jednu fiskulturnu salu oni će dobiti. Tako da se nadamo i očekujemo da će do kraja ove godine stići oprema i onda će se tu realizovati nastava fizičkog vaspitanja u punom kapacitetu. Osnovna škola Aleksa Dejović u Sevojnju, u čijem sastavu je i novo izgrađena sportska hala, ima 620 učenika, a u gradskoj opštini Sevojnom registrovana su 4 sportska udruženja.